napravit ćemo trip, road trip report posle, pa da vidimo s čim si počeo. Reci Zumrovu s čim si krenuo, koliko je sati. Evo. Knjaz Miloš. Knjaz Miloš. Ajmo, hoćemo da krenemo. Pane silno i nepravno, narod ti je sudi zvan, nješte od nas nožne tmine, svanuo je i nožan. Politika... Šta si hteo da kažeš njim? Politika je šta Joka radi i Rosa. Rosa, ima je 3-4 Rose, a pogledajte, to je u Jokinom autu. Samo Rosa. Eto, Niđe našo Rosu, znači to je to. Niđe, šta kažeš, znači ovo je radnja... Radnja Joka. Evo radnja Joka. Zgrče milione. Evo pije se brka. Evo, šta je? Kabinet. Kabinet brka. Niđe gleda šta ćemo da naručimo. Sremac gleda, proučava piva. I pije se brk. Ja sam video Tita Maršala, legendu tu, slobodotvorca, čoveka tog, druga i borca, kada sam ja video Tita brk. Ovdje su ovim stepenicama išli Tito i njegovi sledbenici uzbrdo. Jel' tako, Niđo? Niđo, ovo izgleda impresivno. U školskim danima, po njemu su nas učili sve, ali život nam objasnio te, to kakav je čovek broz. E pa, ajde, drugari, živjeli za Kosmajsko-Posavski odred. Nikšičko točano. Niđo se tu raspitivao. Niđo, reci nam oko domaće pivske industrije šta se... To se gomila prevarana. Jel vučiš zajebo sve ili ove... Svako pivo isto, svako pivo isto i stavljaju kompirovu malu kupicu. Pozdravljam vas, Mary Poppins, ajmo. Ajde. Staro pramen. Super, kali, frađi. Uđe, šta si kupio? Winston White. Winston White? Ti, Sremac? Wow, gol. E, reci, pričaj nam priču o ključu. Znači, čovek je izgubio ključ i ne može da ga pronaći. To je manje više ta priča. Imamo točeno jelen pivo. Pivo, ono... Ti si zrao, ne znam, jao... Da... To mi je bilo najbolje, da... Nisam tebi mi... Ono publiko još... Nisam tebi mi pričao, Marko zna. I sve to bilo, dobro, ja nisam bio, rekao sam ne mogu. Bio sam ovako, ja... To su vas pričali, bre. Da, na deponiju, ali... Da. Ili imaš tamo? Ovo je nešto krenje. Ima. Stoji! Dobro, ima se! Nema ništa. Nema ništa, gospodin, šta je? Uzma šalati da junačkoga sina neće ni pa kao sme. Mi pićemo sino i kačimo s nebom i često zmiška lopera. Omen pensiju za vočina priše src lica u stolicu ambulantna škola, pošto je ranija zvučena kruševina, redko kome nije zastala knjegu u glavu. Snimati na uvijek u delu grada, preživljaju i dečak